Dobrodošli, dragi gledalci. Evo, ušli smo u još jednu novu godinu. Želim da vam se zahvalim za svu vašu podršku, komentare, lajkove i deljenja. Bez vas ovo putovanje ne bi bilo isto. Vaša energija i entuzijazam su ono što me pokreće da nastavim sa stvaranjem sadržaja koji vas inspiriše na uspeh i sreću. U ovoj novoj godini želim vam večno zdravlje, večnu sreću i večan uspeh u svemu što mislite i ostvarujete. Neka vam svaki dan donese nove prilike, radost i ispunjenje. Nadam se da ćete nastaviti da sanjate, postavljate visoke ciljeve i da ih dostižete, baš kao što smo to radili zajedno sve ove godine. Uvek je Bog u vama, u vašoj duši, a i pored vas je, zato ćete uspeti. Bog vas prati i pomaže vam ako mu dozvolite. Moje ime je Svetlana Novak, prenosim vam znanja o večnom životu i večnom razvoju da biste dostizali potpune ciljeve. Naša današnja tema je uspeh bez pauze, formula za stalni napredak. Današnji video će potpuno promeniti vaš pogled na uspeh. Da li ste se ikada zapitali kako neki ljudi neprestano postižu izvanredne rezultate u svemu što rade? Zamislite da svaki dan napredujete bez obzira na okolnosti. Da, to je moguće i ja ću vam sada pokazati kako to da uradite. Najpre, postavite ciljeve. Prvi korak ka stalnom uspehu je postavljanje jasnih ciljeva, ali kako to pravilno uraditi? Ja sam dala na ovom YouTube kanalu 3 klipa o ciljevima. Imate osnovnu formulu, dopunsku i naprednu formulu. I ti klipovi će biti dati na kraju ovog video klipa. Pa to pogledajte. Dakle, o ciljevima smo zaista razgovarali mnogo puta, a te formule za postavljanje ciljeva su jednostavne. Dakle, to usvojite, napišite na neki papirić ili u neku svesku, gledajte u to i vidjet ćete kako vam se ciljevi menjaju i kako ih mnogo brže dostižete. Dalje, razvijanje radnih navika. Sada kada imate ciljeve, potrebno je uspostaviti upravljačke i radne navike koje vas vode ka njima. Ovo nije uobičajen savjet o radnoj etici, ovo je nešto mnogo moćnije. Zašto je moćnije? Zato što vi upravljate kao što upravlja jedini Bog za spas celog sveta, za večni razvoj svih, za večno stvaralaštvo svih i onda ste uključeni tu i vi i vaša porodica. A niste samo uzeli recimo da odradite neki posao od tačke A do tačke B koji vam je dao neko u nekoj korporaciji da odradite i tada odrađujete tuđe ciljeve, a ne svoje. Dakle, ovde se učimo da upravljamo, da ostvarujemo svoje ciljeve koji su ujedno i Božji ciljevi, odnosno to su ciljevi za večno dobro svega postojećeg. I zbog toga je vam mnogo moćnije od recimo nekih radnih navika. Radne navike su odlične, ali treba imati i upravljačke i radne navike istovremeno. I najpre da se svi naučimo odlično da upravljamo, da budemo upravljači, tehnolozi. Održavanje motivacije. Kako održavati motivaciju čak i kada je teško? Postoji nekoliko ključnih strategija. Ostati u stalnom kontaktu sa Bogom, to vam je brojčani niz 1.1, 981 i sa svojom dušom. Stavite ruke na svoju dušu, komunicirajte sa dušom, recite šta vam treba, tražite uputstva, dobit ćete znake na putu. Ili ćete moći odmah da čujete svoju dušu, da vidite šta će vam ona pokazati i da sa njom jasno razgovarate. Imate i brojčani niz za kontakt sa sopstvenom dušom 598-061, razmak, tu gde je razmak, tu ćete vidjeti sebe da imate fantastičnu komunikaciju sa svojom dušom, onda 291-319, opet idete razmak, tu gde je razmak vidjet ćete isto, kao što sam i malo čas rekla, i ide broj 88. Znači ovde gde je razmak, to se ne izgovara, već se pravi pauza u govoru, pa će to biti 598-061, 291-319,
8, 8. Ove brojčane nizove možete lepo da zalepite u neki mali notes da nosite stalno sa sobom ili čak da zalepite na svoje telo. Tako ja radim, a vi radite onako kako vi smatrate da je najbolje za vas. Onda brojčani niz za motivaciju i motivaciju uspeha. Verovatno ste čuli da mnogi ljudi gube motivaciju, neko je nikad nema u dovoljnoj meri, a neko gubi motivaciju usled prevelikog rada. Šta se dešava kod mnogih? Da odustanu pred samo dostizanje cilja. Dakle, vi kada radite upravljanje, vi ćete cilj sigurno dostići i bitno je da imate tu motivaciju uspeha do dostizanja cilja. I vidite, za to imate posebne brojčane nizove. Imate brojčani niz za motivaciju 488, 641, 31811 i za motivaciju uspeha imate 598, 614, 319. Ovde gde je razmak, tu ćete tačno vidjeti sebe da ste već dostigli svoj cilj i onda imate broj 19. Dakle, ovo je ceo brojčani niz. Brojčane nizove možete zapisati na papir A4, gledati u njih. Možete ih vizualizovati ispred sebe u belo-srebrnoj boji. Možete unutar sebe, tada imate veću brzinu izvršenja. Učinite onako kako vama prija i kako vama godi. I treće, šta je kod mene lično motivacija, to je 100% rezultat. Dakle, hoću da vidim rezultat potpun, tada me to silno raduje, a kada nemam rezultat, onda zaista nemam tu potpunu sreću. Sreću imam kad imam 100% rezultat. Tako je kod mene, a vi pratite kako je kod vas. Dakle, Bog sve što radi, radi sa 100% uspehom i mi treba isto da se naučimo tome i naravno da steknemo sigurnost u svoje upravljanje, u svoju strukturiranu svest, u svoju očišćenu dušu, da sve možemo uraditi onako kao i što Bog radi za spas celoga sveta, a mi jesmo ovde došli i da upravljamo i da budemo spasioci i zemlje i nas samih. Dakle, brojčani niz za 100% rezultat je 918, 197, 185. Znači, koncentrišite se na taj brojčani niz, dovoljno je da upamtite prve 3 cifre 918 i da to ponavljate tokom celog dana, recimo na zadati cilj. Hoćete, recimo, da ozdravite, onda kažete ja sam večno zdrav 918. Ili hoćete kupite nov auto, zamislite kako izgleda taj nov auto i 918. Dakle, 100% rezultat. I tako radite i za sve drugo. Ja sam vam samo ovde dala 2 primjera, ali ovo je bukvalno 100% rezultat za sve sfere života. Dakle, motivacija, vidite, imate brojčani niz. Grabovoi kaže nju čine pobude koje izazivaju aktivnost organizma i određuju njeno usmerenje. Svesni ili nesvesni psihički faktori koji pobuđuju individuu na izvršenje određenih dejstava i određuju njeno usmerenje i ciljeve. U širem smislu termin se koristi u svim oblastima psihologije koji istražuju uzroke i mehanizme ciljno usmerenog ponašanja čoveka i životinja. Motivacija uspeha, vidite ovo desno, to je motivacija dostizanja uspeha, jedna od različitih motivacija delatnosti, povezana je sa potrebom individua da postiže uspeh i da izbegne neuspehe. Dakle, ako je svest pojedinca usmerena na neuspeh, onda zaista treba da radi s ovim brojčanim nizom da bi izbegao neuspeh. Dakle, to je onaj deo kad vam kažem da masa ljudi radi naporno i odustane pred samo dostizanje cilja. Dakle, treba da se radi sa ovim brojčanim nizom motivacija uspeha da bi se izbegao taj neuspeh. Znači, motivacija uspeha je težnja ka dostizanju uspeha u različitim delatnostima. U osnovi ovog motiva je emotivna briga koja je povezana sa socijalnim vrednovanjem uspeha koji postiže individua. Dakle, pored ovoga, vi možete da koristite i neke druge brojčane nizove ili tehnologije. Vama je bitno da postižete neprestane rezultate
i da razvijate svest za uspeh. Dakle, koristite i druge tehnologije iz drugih videoklipova ili možda seminara, ako ste bili kod mene na seminarima, koristite sve što vas raduje. Dakle, vaš uspeh ne zavisi ni od obrazovanja, ni od kapitala, niti od veza u poslovnom svetu, niti od toga ko je kome bio mama ili tata i koliko je bogatstvo ostavio. Uspeh u današnje vreme samo zavisi, ja sada pričam o uspehu, o večnom životu, večnom razvoju i makrospasenju svih. Uspeh samo zavisi od nas sami, pravilno postavljenih ciljeva, jedinstva sa Bogom. I evo, ako imate neke blokade, možda neuspeha u životu, da koristite brojčane nizove za 100% rezultat i ovu motivaciju uspeha, da se izbegnu neuspesi. Dakle, ovo može svako da uradi, ovo je svima dato i najveća, u stvari negde i magija i tajna i fantastičnost ovog učenja je da svi mogu da urade sve. Dakle, ne postoji čovek u koga nije ugrađen uspeh. U sve nas je ugrađen uspeh i svi možemo dostići baš visoke rezultate i da se Bog raduje, a i mi da se radujemo. Grabovoj kaže, kada smo mi srećni, Bog je još srećniji. Pa hajdete da usrećimo i sebe i našeg jedinog stvoritelja. Dalje, praćenje i prilagođavanje. Uspeh nije linearan kod mnogih jer svest tek treba da se strukturira za linearan uspeh. Kada ste postavili cilj, trudite se da ga i kontrolišete. Dodajte puno svetlosti, gledajte u cilj i ako vidite ili osjećate da nešto ide teško, odmah cilj stavite u sferu i držite svetlost, posvetlite, dodajte puno svetlosti svom cilju, znači prilagodite se kako biste uvek išli napred. Posticanje na akciju, sada kada ste opremljeni znanjem, vreme je za akciju. Ne dozvolite da ovaj video bude samo još jedan koji ste pogledali. Primenite ove taktike i počnite da menjate svoj život danas. Upravljajte 24 sata dnevno, pa makar samo izgovarali norma Boga, norma Boga, norma Boga u celom svetu, pa i kod mene i mojih članova porodice, jer to je onda konstantno upravljanje. I podelite ovaj video sa prijateljima, uputite ih u brojčane nizove, pomozite mnogima da ozdrave, da iscele pojedine delove tela, da iscele porodične odnose, da imaju više novca za život u obilju. Dakle, na nama je sve. Mi treba da podelimo ovo učenje dalje i da prenesemo do drugih, pa sad kako ko osjeća, tako će i prihvatiti. Neko će prihvatiti pre, neko kasnije, ali kada budu videli rezultate koje imamo mi, svako će hteti isto da bude upravljač. Dakle, ako imate pitanja ili komentare, ostavite ih ispod klipa, radujem se vašim uspesima i pričama. Možete se prijaviti za nove obuke. Obuka broj 1 Duša vodi, uspeh prati. Ovo je 29 seminara o duši uživo online. Individualni treninzi 1:1, ovo je ukupno 21 sesija, praksa od 105 dana i mentorski rad sa grupom i pojedinačno. Dostupnost mentora bukvalno 24 sata na dan tokom tih 5 meseci. Rane uplate sa ogromnim bonusima sam sad produžila do 10.1.2024. zato što su se mnogi žalili da su imali kratak rok za uplatu. Dakle, link je ovde, imate ga ispod ovoga klipa, pa izvolite, pročitajte šta tu ima i odradite sve onako kako vi mislite da treba, a da imate uspeh u svemu što činite, ne samo u 2024. godine, nego večno. Jer ova znanja su trajna, kada ih jednom savladate, postoje trajan deo vaše ličnosti, menja se vaša svest i izlazite iz polja negative, pritiska, muka i bede i ulazite u polje večnog stvaralaštva zajedno sa jedinim Bogom. Cena za ovu obuku je sada 1000 eura niža nego što će biti kada se bude završilo posle 5 meseci. Tada neće biti ni mentorskog rada sa grupom, niti individualnog treninga, bit će samo
dato 29 seminara koji su snimljeni. Zato sada iskoristite ovu priliku kada imate i trenerski rad, 1:1, kada imate mentora, imate bukvalno mene, non stop dostupno. Možete me pitati što god želite iz pređene materije i vrlo rado ću vam odgovoriti i biti sa vama u sticanju novih uvida, novih znanja i naravno novih željenih rezultata. Obuka broj 2 na jednoj platformi je uspeh 100%, imate više od 40 seminara u koncentrovanom i jasnom vidu. Dakle, imate 30 seminara, svaki traje tako oko sat vremena. Dakle, kraći su, možete brzo da ih savladate, da se radujete, jer kad pređete seminar vi osjećate sreću. A kad imate materijale, recimo, kao što sam ja bila na nekim obukama za digitalni marketing, pa oni kažu 72 sata obuke, a onda ispadne 720 sati na kraju, zato što u jednom modulu daju još da se pročita po 4-5 knjiga, da se kupe novi seminar i tome nikad kraja. I onda čovek izgubi zadovoljstvo uopšte da se time nečim bavi. Dakle, ovde je jedan drugi pristup da vi prođete brzo ove seminare i da imate radost u duši i da to možete odmah da primenite. A ne da vam ja sad dam 30 seminara po 8 sati i ko ima vremena za to. Danas je ubrzan tempo života, svima trebaju neka instant rešenja, brzo rešenja i da se brzo izlazi na put sreće i jednostavno unutrašnjeg zadovoljstva kada znate da ste nešto odradili. Imate ovde i ogromne bonuse u vrednosti 2500 eura i ovo sam isto pomerila, ove uplate za 10. i 12. 2023. Imaćete po jednoj ceni od 29.000 dinara ili 250 eura. Link je ovde, a imate ga i ovde ispod ovog klipa. Zahvalna sam na svakom od vas i radujem se što smo zajedno na ovoj 2024. godinici punoj božanskih mogućnosti. Srećna nova godina i neka vam bude najbolje do sada. Sa ljubavlju i zahvalnošću govorila vam je Svetlana Novak. Ostavite like ako vam se video dopao, pretplatite se na kanal, podelite ga sa prijateljima i poznanicima. Ostavite komentar, kliknite na zvonce ako već imate lična iskustva u upravljanju sa tehnologijama i brojčanim nizovima doktora Grabovoja. Bilo bi sjajno da početnicima date vetar u leđa, da ih ohrabrite na putu uspehovanja. Dakle, trebamo i svi ohrabriti na tom putu uspeha. Ja to zovem uspehovanje, znači da to nešto bude trajno, ne da se postigne jedan uspeh pa da se čeka na drugi, treći, 2, 3 ili 5 godina, nego svaki dan da uspehujemo, svaki dan da imamo uspeh u oblastima ili sferama života koje su nam potrebne. Do sledećeg videa budite nezaustavljivi i nastavite da napredujete bez pauze. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Za seminare i knjige pozovite na +381 60 725 2929. Poljubac svima.